Dobra, ja som na 20 helpa. Ty sa tiež. A ne, ale aj naši sa aj tiež. No, som vykrát. Má som vykrát proti speakex, to aj na zbevu. Ak som ďom mŕtok skôr. Ja som vykrát na speakex. Ako jedno? Dvojica, nesam srdí, ja nesam srdí, ne. Zde sa na týchto, nemal či shield? Tu ako ak si shield. Batman si shield. Ahoj, dojde. Jesenka? Jo. Oh, fuck. Myslím si na botu. Som botový. Ja som na botový, púci od pravý grač. Ja som botový. Čujem púno korakom, proste. Uľubíte si takto. Ide Rošian, bude to s ním. To si bol to, hej. Zapro, ne, pravý igrač? Pravý igrač, one shot. Nemám oduži. Budu lak. Mám čuj pro pravý igrač, ale vím kill. Pravý. Sa bol čuva dole, či to bolo pýtaň? Jo, jo, špojím. Iš, ahoj, ten máš orgán. Pravý igrač. Oj, náš tým ima bota. Da, ima bot. Ja sam sad imam bot. E, a meni. Aj. Trebi spot sa šodom. Hvala. Mat. Da se spod. Ti ga je spremao? Ne. Nisam ga rima, pitao sam put. Bio jako mopas. On do metra. Apsolutno nikakav ovdje. A ja sam tek bilo tamo uopće viču. A vjerovatno. Pošao mu tim. Oj, ne hoćeš, te imam tako cijenim. Ajde. Dobro mi je. Matija, tebi treba mini. Ne, daj, Matija, daj zapotim. Ima, ima. Na heal sam, da. Pazi ovo. Ti uzgonio nisi. Četiš sam još primjer 12 damage-a? Gdje gore? Ja možda. Ej, hiljem. Uvijek? To je svojno headshot. Ali gdje ima ovih ovaj? Ona minus. Jednog sam izrašetio. Ovog zelenog, ovog, onaj skin koji ti imaš. Ma, samo ga puce, ja dižem ovog naša. One shot je. Ma, samo ga ubijem. I umakim sad sve, dižem ovog naša. Jedno sam ga dižem. Sjetim ga. K'o mi je uhla? Nemeš mi jeba. Ovo je naš ti ga je uhla. Bari ga.
smo ih nek. Pa mi je nešto. Nešto tamo na hijasu kad te digne. Sad ćemo da daći. Dva minija. Dobro, jednak moramo ići realno. Ok, ne diram, ne diram. Kada? Mati je ubio neko. Ima je kio. Koliko se najma, možete da... 3. Ne znam što je bilo gani ili ja? Pa ne, ja nisam, ja sam rastao sasno govorio. Ja sam mislio da si ti, otišao da onom gore, ja sam ovog dolje. Da, i onda što se bugao je tam penjao je po onom. Znaš kako je to brdo ove. Znam. Da, pusti, popi gore. Ja sam mi rekao ja ti neću penjati. Matio neko nogu. Mati. Otkud? Zona opet. Ja ću veri. Vidim. Meni. Fucking hell. Što imaš radit? Ukrao sam mu kill. Pomoću ti koliko mogu sa pištoljima. A, znam. Ajde, idem ga dođe. Brao što ti. Ja, vidim, ja vidim. Pa što je, brao što ti. Sorry, ja sam ti ga ukasio sam. Pa ne, ajde. Htio sam ti sam pomoć. Header, umagano. Kod mene idem, ja idem u dojicu. Ja nisam ni utu svoju. A šta ću ovdje imati ti ovo? Uzao sam neku kojomu. Ja, noka. Botin. Mislim da po imenu bot. Širo. Mati je uspio neka. Ne znam da dobio kill, no ti imaš kill. Nema još. Možeš tu kod mene bota. Jednog pravog igrača i stajemo pravog igrača. Pravi igrač. Gdje sam pravog? Maću placu. Šta mu je sa kupi kartu? Možda još koji koga nisi. Ovo je naš, ne znam šta radi, ću mi pati. Kako ti bacim granat? Ne, ne. Ok, ne? Je gotovo. Puti to lik na mostu. Vidim se na boksu. Aura.
Da, Matija je izašao gotovo, vjerujem. Da, gledam, zašto si izašao? Izašao gotovo. Fokusiraju se na mene. Dvojica su, čini se. 24. Ovo je... Dosta, sam glupo. Samo rešetno. Jes, ne gdje sam. Oh, fuck. Probaj na ulicu. Ja sam tu za 5 sekund. Jedan oka. No. Uskoro će biti oka. 108 ga hita. Gdje, gore? E, sruši, sruši iznad mene, brzo. Brzo, brzo. Fuck. Ima se. Ne znam gdje je. Ja sam ga hitao 100.